A Zrenjaninska biblioteka vratila se ove nedelje na uobičajeno radno vreme, ali slobodan pristup fondovima biblioteke za korisnike još nije mogući zbog epidemijske situacije. Kako se sada upisuju novi članovi u biblioteku i šta Zrenjaninski najradije čitaju, čućemo od Tanje Krunić. Tanja? Još jednom dobro jutro iz Zrenjanina, ovde iz Zrenjaninske biblioteke. Kao što ste rekli, biblioteka se vratila na redovno radno vreme. Ono je u prethodnom periodu bilo nešto kraće zbog epidemiološke situacije, odnosno izmenjeno. Sada ćemo čuti na koji način biblioteka trenutno funkcioniše, ali proverit ćemo šta Zrenjaninci čitaju. Za početak je Jelena Đorđević-Perc iz Gradske narodne biblioteke Žarko Zrenjanin sa nama. Dobro jutro. Kako biblioteka sada funkcioniše? Vratili ste se na redovno radno vreme? Dobro jutro. Tako je, vratili smo se na ono naše ustaljeno radno vreme, međutim način rada nam i dalje nije onaj stari na koji smo navikli. Zapravo radimo po izmenjenom režimu iz jednog osnovnog razloga što moramo da brinemo i o zdravlju korisnika i o zdravlju zaposlenih. Praksa je da se knjige poručuju putem telefona i dalje, ili putem nekih drugih kanala komunikacije, da li putem maila, putem našeg sajta ili putem društvenih mreža. I korisnici u dogovoru sa bibliotekarom dolaze ili istog dana ili narednog dana po poručene knjige koje ih čekaju spremne kraj infopulta koji se nalazi na samom ulazu u biblioteku. I dalje važi stara praksa da sve knjige koje se vraćaju u biblioteku vraćaju se u posebnu kutiju, da mora da prođe period od 72 sata i da te knjige, da kažemo, budu u karantinu, jer je to potreban vremenski period da se knjige dekontaminiraju ukoliko ima virusa na površini same hartije. Posle tog perioda knjige su bezbedne za dalje pozajmljivanje i može ih pozajmiti sledeći korisnik. I korisnici, mi već smo se nekako navikli na ovakav način rada i čini nam se da negde i u ovoj teškoj situaciji u suštini je ovakav vid drugačije komunikacije sa korisnicima doneo nešto dobro. Zapravo istražujemo nove načine upoznavanja sa korisnicima i mnogo intenzivnije komuniciramo drugačijim kanalima, jel da? Spomenuli ste epidemiološku situaciju, da li je ona uticala na broj korisnika Zrenjaninske biblioteke, kakva je tu situacija i neko ko želi da postane sada član biblioteke i korisnik vaših usluga, na koji način to može postati, da li su i tu izmenjeni uslovi? Pa jeste, naravno, uticala epidemiološka situacija, imamo manji broj upisanih članova, ali to nije neka cifra koja bi trebalo jako da nas brine, zapravo je takav trend i u našoj zemlji, u drugim bibliotekama i svuda u svetu. A nadamo se da ćemo se vrlo brzo vratiti u ustaljenom načinu rada i da će se nekako i broj korisnika, da kažemo, oporaviti i vratiti na staro. Ono što je nama važno jeste da je način upisa u biblioteku isti kao što je bio pre pandemije. Dakle, u dogovoru sa bibliotekarom samo ovoga puta za infopultom korisnik dolazi, dakle, dobije svoju člansku karticu. Članarina nam se dugi niz godina nije menjala, iznosi 500 dinara. I ono što je za Zrenjaninsku biblioteku kuriozitet jeste da predškolci i prvaci imaju pravo na besplatan upis, a da jedna članska kartica važi za sve članove porodice koje žive na istoj adresi, tako da se nadamo da nismo veliko opterećenje za kućni budžet u teškim vremenima. Samo kratko da kažemo šta Zrenjaninci najradije čitaju. Evo ovde smo videli malo pre, dosta knjiga već čeka da korisnici dođu po njih. Šta je ono za šta se Zrenjaninci najčešće odlučuju? Koje su to teme, koji su to naslovi? Čita se beletristika, čitaju se naravno dela domaćih autora i ono što je pandemija iznedrila, to je povratak klasika. Dakle, ponovo se čitaju klasici, nas to posebno raduje. Međutim, ono na što skrećemo pažnju jeste da nam se zaista intenzivno traže i dela iz popularne psihologije i takozvane self-help knjige, odnosno priručnici samopomoći. I ono na što bi posebno trebalo obratiti pažnju jeste da nam takvu literaturu traže mladi ljudi. Moramo zaista, ova pandemija sigurno je teško podnose je i oni i da se uključe u suštini službe koje bi mogli na ovu temu da pomognu da se sa decom i u školama i van nje mnogo više razgovara o tome kako se osjećaju i šta im se dešava. Još samo kratko, moramo da završamo razgovor s projekat Stare i retke knjige, molim vas u jednoj rečenici samo, na koji način sugrađani mogu da vam pomognu? Sugrađani mogu da nam pomognu tako što smo mi zakonom obavezni da prikupimo informacije o tome da li imaju knjige koje spadaju u stare i retke knjige. To su knjige na srpskom jeziku do 1867. godine, do 1700. na nemačkom jeziku i na mađarskom do 1850. godine i da se jave biblioteci, dakle ne trebaju nam fizičke knjige, treba nam samo informacija o tome da one postoje.
Hvala mnogo na ovom razgovoru. Dakle, pratit ćemo i dalje šta se dešava u Zrenjaninskoj biblioteci. Čuli ste ako želite da postanete novi član biblioteke, na koji način to možete uraditi, a možete i pomoći biblioteci tako što ćete se javiti ukoliko imate ovakve knjige kod sebe kući, da bi ih oni registrovali i zaveli u neku svoju arhivu. Toliko za ovo uključenje, vidimo se posle 9:30 sa još jednom temom. Lepo, hvala ti, Tanja.